Nacionalni dan knjige je danas. Narodna biblioteka ga je sinoć obeležila jednom značajnom promocijom, ali ono što možda treba reći jeste da stalno govorimo o knjigama, koje su knjige izdate, šta se čita, a veoma retko govorimo o samim bibliotekarima. Vi ste tu odmah na početku, sa vama se susreću i posetioci, i oni koji čitaju, i oni koji bi želeli da čitaju. I vi ste tu da im predložite, da komunicirate sa njima. Kako je to biti bibliotekar u današnje vreme? Pa mogu da vam kažem da jeste lepo biti bibliotekar i jeste lepo raditi u ovakvoj atmosferi kad ste okruženi knjigama. I naravno ljudima koji dolaze da čitaju knjige i vole knjige. E sad, s obzirom da mi živimo u vremenu kada je neki sistem vrednosti urušen, ja negde lično, a i moje kolege, uveren sam da živimo biblioteku kao nekakvu oazu i kulture i nekog zdravog razuma, i ona takva treba da bude. Znači, svi smo mi podređeni tom nekom višem cilju, da tako kažem, a to je da negujemo i kult čitanja i da čitaoce tretiramo sa najvećom mogućom pažnjom. Ja se iskreno nadam da u tome i uspevamo. Bibliotekarstvo je pre svega kulturna, ali jedna prosvetna delatnost. Za vas je, pretpostavljam, svaki dan dan knjige. Apsolutno, mi ne pravimo sad tu razliku, jeste pre svega vezan za kulturu, ali knjiga apsolutno ima i tu gnosiološku, odnosno saznajnu funkciju, tako da jeste jedan vid prosvetne te delatnosti, kao što ste napomenuli. Dakle, nama je svaki dan dan knjige i svaki korisnik koji dođe, apsolutno smo 100% tu da preporučujemo knjigu i da korisnik dođe zadovoljen, ali nam je i bitnije da se vrati još zadovoljniji posle pročitane knjige. U kojoj meri mislite da su biblioteke podnele ovaj teret transformacije i elektronskog društva i u kojoj meri mogu da opstanu ovakve kakve su ili možda imaju neku novu formu? Pa neizostavno je da je sada vreme digitalizacije, digitalne ere i biblioteka mora da se prilagođava tom novom vremenu. E sad, ono što negdje ja lično volim, a i što neretko čujem od naših korisnika, je da nekako je lepo kada se osjeti taj miris knjige, taj miris papira, one stare ili starije police, one drvene. Tako da je najbolje da biblioteka, po mom nekom mišljenju, bude spoj tradicionalnog i savremenog. Negde da, naravno, da sad smo mi u vreme, kažem, digitalizacije, digitalizujemo našu građu i to je sve u redu, ali opet da ima taj neki duh, ono što karakteriše biblioteke. Ajde sad ono praktično, šta Piroćanci čitaju i da li mislite da ih ima dovoljno onih koji čitaju? Ja pravo da vam kažem, ne znam koliki je broj ljudi koji čitaju, jer neko uzme knjigu, pa onda tu istu knjigu, ta recimo, nekom svom rođaku ili prijatelju, tako da pretpostavljam da je pravi broj onih koji čitaju bar 3 ili 4 puta veći od broja naših korisnika, a korisnika imamo možda oko 600, eto ovako, gruba procena trenutno. Šta da vam kažem, čita se najviše ona savremena dela domaćih svetske literature, ona najnovija, ona dela koja su negde i medijski eksponirana, za koje ljudi su ovako čuli putem medija. A ono što mene lično ovako raduje, to je da se ljudi sve više vraćaju negde i klasičnoj literaturi, tako da prepoznaju one prave vrednosti u klasici, što opet kažem, meni se lično sviđa, ali naravno to ne mora da znači. Meni je bitno da ljudi dolaze da čitaju, svako ima pravo naravno na svoj lični izbor i ukus, a mi smo tu da preporučimo i da se nađemo naravno našim korisnicama. Ako vas zanimaju konkretno imena od domaćih autora, je to kada su u pitanju dame, pošto su dame možda malo i češće kod nas nego muškarci, moram da spomenem Jelenu Bačić Alimpić, Vesnu Dedić, to je Marija Jovanović, Momo Kapor se dosta traži, sada je zbog ove serije i Koreni su tu prisutni, Marko Vidojković, Dejan Stuljković, dakle to je ovako neki krug ovih domaćih autora, od stranih naravno Jun Esbe, Zahar Prilepin, ne znam, Glenn Cooper, Paul Auster i tako dalje, sad širok je taj spisak autora, sve zavisnosti od interesovanja, od sklonosti naših korisnika.